je takvog temperamenta, tako da ove moje želje ne verujem da će biti ostvarene, jer ona je samo po sebi takav tip ličnosti da jednostavno ne može da ćuti, ne može da ne da jednostavno na sebe. Videla sam nekoliko puta sada u zadnja dva dana neke konflikte tu, mada i ne mogu ove ljude da razumem, pogotovo muškarce koji imaju ćerke kod kuće, žensku decu, da se tako obhode prema jednoj devojčici. Za mene je ona uvek devojčica. Pretpostavljam da mislite na Lepog Miću i na sukob koji su imali. Naravno, da. Ja nemam ništa lično protiv tog čoveka, ali s obzirom na to da sam pratila i gledala, ne opravdavam to njegovo ponašanje, ipak je on čovek u godinama. Ja sam očekivala mnogo da bude kud i kamo pažljiviji, ne samo prema njoj, nego prema devojčicama koje su ovako mlađe. Ali eto, reality je, pa sad Miljana neće ostati dužna, to znam. Veće, ali ne samo da, kad kažem, kada neko njoj nešto kaže, nego i tekako ume da i pa ona... Pa da, takva je, razlikuje se, ona se od sestara razlikuje po tome. Ove dve devojčice čak i ne gledaju ni jedan reality, niti ih zanima javna scena, niti žele da budu kao podrška. Ovo što se pojavljuju ovako javno, a Miljana je drugačiji tip. Ona je od malena volela pevače, volela tako da prati nastupe. I voli tu javnu scenu, tako da to niko ne može da ju skrati. Miljane, jer je Luna navela Nenu i Teodoru kao najomraženije i u tom momentu je Miljana napala. Nju zasmetalo je zbog onoga što je Luna izgovorila Teodorino ime, što je rekla za nju. Da li ste očekivali da će tako zbog neke treće osobe? To nisam očekivala, do sada nisam. Jedino kada prođe duži period zajedničkog života u vili ili bilo gde, u zadruzi, kad Miljana stvarno zavoli neku osobu i smatra je reality prijateljem, mada ja sam je čula više puta da je rekla da u realityu nema prijateljstva i da smatra da su to ljudi sa kojima boravi dok se završi reality i da ni sa kim od njih malte ne u spoljnom svetu ne popije kafu. Ali da se sukobljava sa učesnicima zbog trećeg lica. Dobro, ja razumem, ipak je ovaj u drugom stanju, ja sam tri puta bila u drugom stanju, hormonije pucaju, ima i toga, ipak drugačije kada gledaš te ljude preko televizije sad i u njihovom prisustvu i ono, ne mislim ja, bit će to i tekako će ona da menja mišljenje, tek je ušla. Ja mislim da sada u ovoj situaciji, u kakvoj je, znači u trudnoći, da ona treba malo da ogugla i da malo postane fleksibilnija i prema ovim učesnicima koji direktno nju napadaju. Moram da vam kažem, evo već je došlo do jednog menjanja mišljenja. Miljana je na prenoj portalpink.rs, to jest sinoć, da. I Miljana je rekla da kada je došla, prvo je bila zanimljiva Kija i podržavala je, međutim nije bilo jasno kako to da je njoj stresno to što je ona sve saznala o slobi dok su bili u vezi, a ne pogađa je. To više je pogađa to što sada sazna s kim se dopisivao, a ne pogađa u stvari što on sad ima vezu i što voli nekog drugog. Ja mislim da tu niko ništa nije jasno po tom pitanju. Da vam kažem nešto, ja nisam reality igrač i ja ne bih da se bavim realitijem i da tuđu decu prozivam ili bilo kako da omalovažavam. Ja sam ovde došla isključivo zbog Miljane i kao njena podrška i sve ono što imam da kažem njoj, ako mogu da se obratim ovog puta, ne znam uopšte da li će me ona čuti i videti ili joj neko može preneti, to je to da... Jedino u momentu kada veliki šef, on je na šalteru jedan, kada on se odluku, vidjet ćemo, nikad se ne da do kraja emisije, šta će da se desi. A to što se tiče realitija, najbolje je da pitate nju, ona ima adekvatne odgovore i razloge. Ja da vam kažem, sam se potpuno opustila od kako je došla kod vas, dok je bilo u onom realitiju, ja nisam trepnula okom. Znači i umorna i... Znači, u jedno vreme i u depresiji, mnogo sam se ugojila, znači ja nigde se nisam kretala, iz kuće nisam izlazila 24 sata. Laknulo mi od kako je došla ovde.